U Wolfsbergeru si između ostalog imao i značajan broj crvenih kartona. De nisam. Pozdrav još jednom, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, naravno zahvalnost pre svega Merkur X tipu, zahvalnost Gigatronu, zahvalnost i dalje Vernjanu na kafi, delimično je pomogao i Barbolini, snimamo u tržnom centru Rajićeva, evo da ispunim i tu formu i još samo još jednu stvar, molim vas, ako možete zapratite kanal, značilo bi nam za neke buduće stvari koje bi hteli da radimo, a počeli smo da radimo, ako hoćete pogledajte, znači nisu samo razgovori, počeli smo malo da pravimo i neke video priče, zanimljivosti, pa se nadam da će vas i to zainteresovati. Ovog puta gost Nemanja Rnić. Nemanja, zdravo, hvala. Zdravo, Aleksandre. Hvala što si došao. Hvala tebi na pozivu. Nemanja Rnić je sada trener i pričali smo pre jedno, ne znam, desetak dana i rekao sam mu, posle ovoga očekujem mnogobrojne pozive što imam dobrog igrača za tebe. Dakle, mislim da će toga biti. Pa dobro, može da bude, kako se zove, ali sreća još uvek sam u omladinskom fudbalu, pa nije to toliko interesantno. Ajde, možda je to najinteresantnije za početak, to gde si trenutno, šta radiš, trenutno si trener u 18, ako se ne varam, u Wolfsbergeru. Tako je, trenutno sam prvi trener u 18 ekipe u Wolfsbergeru, to su otprilike kao naši omladinci, takmiče se u omladinskoj ligi Austrije, Bundesligi, po celoj Austriji. Jako izazovno za mene, pogotovo što mi je prvi posao kao prvi trener. Prošle godine sam bio asistent trenera u drugoj ekipi B timu Wolfsbergera i nekako se sve brzo izdešavalo. Snašao sam se, motivisan sam, pun elana i jednostavno željan edukacije i uz praksu u tom pravcu da idem. Jesi li nekad razmišljao da ćeš biti trener? Pa jesam, iskreno ja sam želeo i dok sam igrao. Naravno ne dok sam bio mlad, ali pred kraj karijere sam želeo da idem u tom pravcu i ja sam neke od licenci završio dok sam bio igrač. Tako da uvek sam znao da me to čeka posle igračke karijere. To si koristio one pauze reprezentativne, pa si dolazio na licencu, ili tako? Tako je. Počevši od B, pa sad preko A, idemo dalje da se edukujemo, da napredujemo, koliko je moguće. Koji trener je na tebe, ako već sad pričamo o trenerskoj karijeri, ostavio najjači utisak? Ti si imao dobre trenere i u Partizanu, malo sam gledao, ti si uhvatio i Lotara Mateusa i uhvatio si Vladu Vermezovića, Đukića, Jirgena Rebera, jedno vreme, onda u Anderlechtu je bilo, ja sad ne mogu da se setim imena tog čoveka, imao si dobrog trenera takođe. Ko je tu za tebe nekako bio najinteresantniji? Pa znaš šta, bilo bi malo nezahvalno da izdvojim onako baš jednog trenera, jedno ime. Kao što si rekao, ja sam bio mlad igrač kada je bio Lothar Matthäus u Partizanu. Ja sam trenirao malo sa prvom ekipom, nisam igrao naravno. Bio sam tad u Teleoptiku gde je bio i Vlada Vermezović. I njegovim prelaskom u prvu ekipu povukao je nas 6-7 mladih igrača u prvu ekipu. Ko je tad otišao? Pa upravo Matthäus. Ko je otišao? Sa mnom. Otišli su, ne znam, Miroslav Radović, Stefan Babović, Simon Vukčević, Lola Smiljanić. Svi napravili karijere posle toga. Da, stvarno je bila Emek Hara, Nigerijac, on je bio tada sa nama u Teleoptiku. Ne znam, ako sam zaboravio nekog da mi ne zameri, ali stvarno jedna veća grupa mladih igrača koji su posle nosili do nekle igru i prve ekipe uz miks
nas mladih sa veoma iskusnim i igračima koji su iza sebe imali neverovatne karijere igračke, činili smo dobru celinu i izgledali smo dobro. Ajde, vratit ćemo se onda na trenere, jer si i u Austriji imao neke od trenera koji su posle toga napravili izuzetnu karijeru. Ali kada već pominjemo taj deo u Partizanu, tad je kapiten bio Vlada Ivić, ako se ne varam, u tim godinama negde, kad si ti došao. Ja sam zahvatio Vladu samo 6 meseci, posle on otišao u inostranstvo. Bio je Saša Ilić posle njega tu kapiten. Tako da, bilo je tu mnogo igrača. Bata Mirković, Bata Mirković, Ivan bio, Tomić, Dragan Ćirić, Albert Nađ, Nenad Đorđević, Neša Brnović. Mislim, to su sve igrači koji su imali neko veće iskustvo igračko. Pravi se kafica, vidiš. Bez kafe ništa. Bez kafe ništa. Jedno od mojih omiljenih pića, tako da nije problem. Pomenut ćemo to gde ideš ti na kafu. To me zanima. O tom potom. A što se tiče trenera, stvarno, kroz karijeru su tu bili sjajni treneri. Lotar Mateus, Vlada Vermezović, koji je ono jedan od najzaslužnijih što sam ja ušao u prvi tim Partizana. Miroslav Đukić, pokojni Ješa, Sale Stanojević, Avram Grant. Posle toga u Belgiji mi je bio Ariel Jakobs. On je bio ovako jako uspešan trener u Belgiji i posle toga u Francuskoj. Nakon toga u Austriji moram da pomenem dva trenera koja su onako stvarno napravili za austrijski fudbal dobre karijere trenerske. Kristijan Ilcer, koji je sada trener Šturma iz Graca, pre toga je bio Austrija Beč. I Gerhard Štruber, koji je bio kod mene. On je bio dugogodišnji scout Red Bull Salzburga. Posle je došao kod nas da bude prvi trener. Otišao je u championship u Barnsley. Izborio neverovatan opstanak sa tom ekipom Barnsleya. Nakon toga je otišao u New York Red Bull da bude prvi trener. Tako da, bilo je tu jako, jako dobrih trenera. Neki su bili manje dobri, neki jako dobri, ali sam pokušao od svakog nešto da naučim kako treba, kako možda ne treba, ali svi su oni odigrali jako bitne uloge u mom razvitku, pre svega kao persone, zato što ja nisam imao nešto lagan period u Anderlechtu, na primjer, koje je odredio neki tok moje dalje karijere. Ali sam se u Anderlechtu najviše promenio lično, kao čovek, i shvatio sam neke stvari životne na teži način, ali koje mi sada jako, jako koristim. Na primjer? Pa, na primjer, da nemam strah. Da je sve to imaginarno, jer ja, evo sad otvoreno pričamo, ja sam igrao za Partizan, bio sam na momente A reprezentativac, ja sam imao neki strah stalno da ne ostanem bez kluba, I onda iz tog nekog straha sam možda donosio neke odluke koje su meni štetile kasnije. I jednostavno tamo sam naučio da očvrsnuo sam, iskristalisao sam neka svoja razmišljanja. I posle toga, u kasnijoj dobi moje karijere, mi se to negde vratilo, jer sam sa Wolfsburgom igrao 2 puta Ligu Evrope sa 34-35 godina i to je bilo onako uspešno.
I to su neki lepi momenti koji su možda plod nekog razmišljanja nakon Anderlehta, u kom nisam imao, sportski govorim, uspeh. Da, mislim oko 30 utakmica za... Za tri godine, to je za mladog igrača. Ja sam hteo iz Anderlehta da idem bukvalno svakih 6 meseci. Od momenta kad sam došao, to je bilo jako čudno, se sve to izdešavalo. Moja životna želja je bila da igram u Italiji. Naprimjer, to je isto jedna stvar koju sam naučio da slušam sebe. Onako neki svoj osjećaj, da ne zanemarujem taj osjećaj koji je jako bitan. Onako, onaj osjećaj u stomaku. Mm-hmm. Leptirići ili nisu leptirići? I jednostavno, hteo sam da idem svakih 6 meseci, oni me nisu pustili, bukvalno posljednja 3 meseca su me pustili da odem na pozajmicu, kad smo se dogovorili da ne produžavamo ugovor, sam ja imao opciju još godinu dana, pustili su me u Germinal Beršot, klub iz Antwerpena, da idem da igram i jako mi je značilo tih 3-4 meseca da odigram tamo. Na kraju krajeva, ja nisam sa Germinalom imao ništa, sad sam malo skrenuo, samo sam išao da treniram i da igram. Platu sam primao i premije sve od Anderlehta. I stalno su mi govorili, ne, ti ostaješ ovde, ti si nama jako bitan, bit će utakmica, ja skupim 30 utakmica za 3 godine. I generalno nisam dobio pravu šansu u Anderlehtu. Jednom sam odigrao možda 5 utakmica za redom i bilo je dobro, ali stalno je bilo jedna utakmica pa ne igraš. Pa, i to je malo specifično za odbrambene igrače, oni se ne menjaju kao napadači. Ima nešto i moje krivice, naravno, i jednostavno naučiš da sagledaš stvari možda nekim drugim očima. Ovde Partizan, Zvezda, možda nas malo uljuljka. Sve to, ali kad odemo u inostranstvo, tamo je malo surovije i veliki je profesionalizam i posvećenost. I jednostavno, ako nećeš ti, ima drugi i to je to. Kada si ušao u prvi tim Partizana, pomenuo si te igrače koji su bili jako dobri. Partizan je imao i dobre rezultate u Evropi. Da. Napravili ste i nekoliko u te dve, tri, ti si 3 sezone, je li tako nešto bio, 3 ili 4 bio u Partizanu na početku karijere? Ja sam bio 5 godina, ja sam imao 5 godina ugovor, 5 godina, posle sam se vratio još jednu godinu. Kada si tada igrao, da li je bilo utakmica koje si prepoznavao kao prelomne? Bilo je tu mečeva sa Zvezdom, koji... Bilo je tu i, na primjer, mislim da je u toj sezoni kada ste uzeli titulu, da izgubili ste kup bili od Zvezde. Bilo je utakmica u Evropi koje su bile baš onako teške. Bilo je tu i neizvesnih mečeva. Ostajalo se i na proleće, prolazila se i grupa, bilo je dobrih rivala. Je li bilo tu nekih utakmica za koje si ti mogao da prepoznaš da su za tebe važne ili za klub da su posebno bitne? 2003. je bila kad si... Tako je. Ja sam tad na zimu sam prešao u prvi tim 2003. godine. Sezona 2003-2004. Pa znaš šta, ja tad kao klinac nisam prepoznavao koja je bitna ili nije bitna. Za mene je bila svaka bitna. Stvarno nisam pravio neku razliku jer bio sam motivisan, mlad, željan dokazivanja kao i svaki mladi igrač i ja sam bio srećan samo da budem tu. Da učestvujem u svemu tome, da treniram sa prvom ekipom, da mogu da igram. Moram da pomenem period u Teleoptiku koji mi je bio najznačajniji za moj razvitak, jer me to pripremilo da mogu odmah da igram u seniorskom fudbalu u našoj ligi. Milivoje Ćirković je tada bio prvi desni bek, imao je problema sa povredama,
Ovaj, ja sam dobio tu šansu da igram. I mislim da sam je tad u tom periodu iskoristio na najbolji mogući način, jer su rezultati tako pokazivali. Što se tiče utakmica, kažem ti, ja za mene je svaka bila bitna i davao sam uvek sve što imam, bukvalno na terenu. Nekad je to bilo dovoljno, nekad je bilo nedovoljno. Ovaj, to je fudbal jednostavno, ali mislim da od nas igrača samih na terenu niko ne želi više pobedu. Ovaj, tako da mi smo tada dobro izgledali i bilo je, što ti kažeš, i dobrih utakmica. Derbi utakmica bitna pa je bitna, to je praznik fudbala. Ovaj, evropske utakmice protiv Lacija, Villareala, Middlesbrougha, posle Dnjepra, CSKA iz Moskve koji je osvajač te godine Kupu UEFA. Bila je Maccabi Petah Tikva? Maccabi, nažalost, ja to nisam igrao. Mm-hmm. Ja sam, ovaj, kako se zove, pred Art Mediju, onu popularnu, čuvenu, mm-hmm. ovaj, doživao povredu tešku. Ovaj, ja nisam igrao to, naravno gledao sam i bile su tako ovaj, te neke baš teške emocije. Posle Art Medije, Petah Tikva došla, ovaj, mi smo bili totalno emotivno prazni. Ovaj, ja nisam učestvovao, ali nisu baš lepi. Reci mi, da li, na primjer, ta Art Medija i to sve što se izdešavalo u vezi sa tom utakmicom gde je Partizan imao ogromnu šansu, da li te utakmice ostavljaju traga posle na igraču ili na klub? Pa, na igrače možda i ne toliko. Zato što ono, fudbal mnogo se brzo sve dešava i vi morate da, hteli ili ne hteli, vi morate to da sklonite na stranu i da idete dalje. Jednostavno morate da se dokazujete milion puta izrečena stvar. Ovaj, na klub možda, jer smo mi bili u nekom zanosu i godina pre toga je bila dobra i to da smo iskoristili da uđemo opet u Ligu šampiona posle par godina, možda dve, tri godine, ovaj, je možda ostavilo trag, jer bi možda to odredilo neki drugi put samog kluba. Naravno, igrao je Partizan i nakon toga ovaj, Ligu šampiona, ovaj, i evropska takmičenja, ali taj moment je bio možda bitan u smislu tog određivanja puta samog kluba, ovaj, koji je bio stvarno u zanosu i sa pravim ljudima na čelu kluba. Da li je to doba u srpskom fudbalu za Partizan i za tebe bilo nekako doba koje, ako tako mogu da kažem, izbacilo neke i vrhunske trenere posle toga? Znači, u toj ekipi i iz te generacije nekako je taj Partizan izrodio i Stanojevića, ali izrodio posle i Vladu Ivića, a evo sad vidimo i Žarka Lazetića, Miroslav Đukić je takođe tu napravio, Jokanović je napravio neviđen rezultat. Da. Jeste, jer je bio pravi pristup. Ovaj, stvarno, bili su Nenad Bjeković, Žarko Zečević, posle toga Đurić. Imali su neki pravi pristup, sportski ljudi su bili uključeni, bio je Ivan Tomić. Šta se tu tebi dopadalo najviše u klubu? Pa jednostavno znao si kako stvari funkcionišu. Bile su ti olakšane stvari jako. U nekom periodu kada je Partizan bio, kad je Đuka došao za trenera, sportski direktor je bio Ivan Tomić, generalni sekretar je bio Gordan Petrić, Bata Mirković je bio direktor.
jednostavno se osjećala ta sportska priča i kada su tako, tako velika fudbalska imena uključena u rad kluba, ja mislim da to ne može da, da ne bude dobro. Naravno, uz pomoć tih trenera, igrača koji su dovedeni, sklopljena je ta ekipa koja je posle imala rezultat i ja žalim jedino zbog toga što smo mi u tom momentu nekom izbačeni iz Evrope. To je bilo protiv Zrinjskog. Tako je, jer mislim da je ta ekipa mogla puno. Dakle, to je bilo protiv Zrinjskog, ja se sećam te utakmice. Tako je. Prva utakmica, to čak... 6-1. Da. Bilo. I posle toga... To je malo neobična stvar da su izbacili klub, gostujući klub. To je malo neobična stvar. Znači, tu nije baš bilo paralele sa onim što se desilo, na primjer, u Genovi. Znaš, tako da, opet, nekako mi je tu bilo neverovatno da se gostujući klub sankcioniše. Kako si reagovao tada? Kako je klub reagovao tada? Pa, mislim, verovatno su ulagali neke žalbe, ali to nije urodilo plodom. Stvarno su bili veliki neredi na toj utakmici. Odigrala se utakmica, niko nije bio povređen od učesnika samih, ali generalno pobediti nekog 11-1 ukupnim rezultatom i izbaciti ga iz Evrope, mislim da je malo previše, ali dobro. Jednostavno morali su očigledno tako da reaguju da bi mi se možda smirili ili izvukli neke pouke za neke buduće utakmice, buduće događaje. Možda su bili isprovocirani, sad ja da ne ulazim u te detalje, ali mi je žao same ekipe, jer mislim da je ta ekipa imala veliki potencijal, jer svi ti igrači posle mladi koji su igrali, su napravili ozbiljne karijere fudbalske. U tom trenutku Jovetić bio... Jovetić, Bambi Tošić, Ivan Obradović, Antonio Rukavina, Lamine Diara, Moreira, Žuka, da nekog ne zaboravim, Đorđe Lazić. Da. Jako, jako talentovana ekipa i dobro sklopljena, planski i šteta. Stvarno, mi smo igrali neke prijateljske utakmice sa velikim klubovima i stvarno smo se nosili ono dobro, ne znam, sa Interom, sa Real Madridom, sa mnogo kvalitetnim ekipama. I kažem ti, žal mi je, to mi je jedan ono od većih, kad se setim propuštenih šansi, kako bih rekao, da ta ekipa pokaže šta je mogla u tom trenutku. Žarko Lazetić u napadu, naravno, sada naš najperspektivniji trener. Misliš da je Žarko najperspektivniji trener? Pa jedan od. Jedan od. Ali ako pričamo o Žarku, kojeg ćemo pozvati kada bude bilo prilike, naravno, ja Žarka poznajem, jako ga cenim kao trenera, pratim tu njegovu karijeru, pratim tu još nekoliko trenera, Jovana Damjanovića sa U18, on pravi jako dobre rezultate, Radovan Krivokapić isto pravi dobre rezultate, onda ima tu još nekoliko trenera koji mogu da budu jako zanimljivi. Jesi li primetio, na primer, i kod Vlade i kod Žarka taj trenerski gen tada u to vreme, mada dobro, Vladu Ivića nisi mnogo uhvatio, ali jesi li primetio, na primer, kod Žarka taj trenerski gen čak i u to vreme? I ono što hoću da te pitam, razlika, ako postoji, između tebe i Žarka. Žarko je jako energičan i jako je strastan. Da li si i ti takav kao trener sada, doduše na samom početku? Pa, znaš kako, Žarko je bio fokusiran, on je igrao poziciju napadača. I on je bio jako fokusiran na svoje neke ciljeve, to je da asistira, da postigne gol.
Nisam primetio, mislim, bili smo mladi. Tada smo bili mladi, ne znam, sa nepunih 23 godine, tad, ja mislim da niko ne razmišlja da bude trener, nego su svi fokusirani na ekipu, na fudbal, da napreduju što više, da pobeđuju u kontinuitetu. Tad ne mogu kažem da sam video tendencije da Žare bude trener. Kako je vreme odmicalo, pošto smo mi prijatelji, ja sam to počeo da vidim kod njega i pogotovo što je on imao probleme neke sa povredom, on je rano prestao da igra. Sa 30 godina je prestao i odmah je krenuo da radi i da se bavi time i on je jako posvećen, jako detaljan, vredan. Sad ja pričam ovako, nisam subjektivan. Znam ja da nisi, evo verujem. Nisam subjektivan. Iako se privatno znamo s njim, on je stvarno fanatičan u tom poslu. Jako energičan. I ja, pošto sam na samom početku karijere, ja sam baš bio prošle nedelje kod njega u poseti u fudbalskom klubu TSC i jako su me lepo dočekali i ugostili. Mogu da vidim neke sličnosti samog pristupa, jer ja sam jako energičan. Ja sam ovako privatno možda totalno drugačiji nego kada je teren u pitanju. I neko ko me ne poznaje možda misli da nisam normalan kad me gleda na terenu i tako dalje. Možda i nisam u krajnjem slučaju. Šta je sad i normalno? Tako da vidim neke sličnosti. Energičan sam, energično vodim trening, energično vodim utakmicu. Naravno, vodim računa da ne preteram. Jer tanka je linija. Razumem te. Ne zameri i nadam se da ni vi, gledaoci, nećete zameriti ili slušaoci, što skačem s teme na temu, ali neke stvari se plašim da ne zaboravim. Reci mi jednu stvar. Da li je prva utakmica koju si vodio sa omladincima bila poraz od 5-0? Da. 4. 4-0? 4, da. I da li prve dve su mi bile jako... Kako si reagovao tad kao trener i kako je to na tebe uticalo? Pa znaš šta, prve dve utakmice moje zvanične kao trener omladinaca, ja sam primio 10 golova na prve dve utakmice. Prvo zato što ja sam bio nov trener postavljen, nova ekipa, nova ideja fudbala koji mi želimo da igramo je još uvek nije bila uspostavljena. I jednostavno prve dve utakmice to nije izgledalo baš kako treba. I posle toga mi smo pokušali da promenimo neke pozicije, da promenimo malo, da promenimo način, ne način igre, principi su uvek isti i ostaće isti, nego jednostavno neke sitnice koje su urodile plodom. Ja sam ne znam, pobornik ofanzivnog fudbala i od toga ne bi odustao nikada, iako sam bio odbrambeni igrač. Jao, i ti, Žarko, i Jovan, isto, samo napad, samo napad. Napad je najbolja odbrana. Čekaj, jesi i ti kao i Žarko Gvardiola, on je vrh? Pa, znaš šta, meni je on vrh. Nije to tema. Jednostavno, znaš kako, svi stilovi po meni, moje mišljenje u toku utakmice su zastupljeni svi stilovi. Znaš, kao posed, tempo i tako dalje, sve se to
nekako prožima kroz utakmicu, ali ja volim napad. Ako mogu iz jednog dodira da dam gol, ja bih voleo da možemo. Ako ne bih da izgubim loptu, da šutiram u napred samo bez nekakvog plana i bez nekakvog cilja. Naravno, cilj je da se da gol, ali generalno pobornik sam toga. E, sad me zanima, s obzirom da ne znam kad ćemo imati priliku da se čujemo telefonom i da pričamo o fudbalu, jer si ti zauzet, pa da iskoristim ovu priliku. Sad me zanimaju dve stvari u vezi sa taktikom. Okay. Dakle, prva... Pokušat ću da ti pojasnim, jer nisam siguran da li možda shvatiš. Šalim se, znam što si tijela kaže, šalim se, ali nekako nije lako ni objasniti ljudima koji nisu toliko detaljno u tome. I nije lako objasniti u dve rečenice. Da. Ja sam svestan toga, ali pokušat ću da pojednostavim svoje pitanje. Da li je, slušao sam deo razgovora Luke Pavlovića, koji je tvoj kolega i koji je sada u 18. Lincu. Da. I Jovana Damjanovića. I Jovan kaže, koji je selektor u 18, Jovan kaže, ne možeš određenu vrstu odbrane igrati bez određene vrste napada. Dakle, ne možeš ti sad da se braniš, ne znam, na različite načine. Znači, to sve mora da bude spojeno, isklopljeno. I interesuje me da li ti kao trener, dakle, ok, igraš napadački fudbal, a moje pitanje je zapravo, a kad igraš napadački fudbal, koliko ti imaš vremena i razloga da se oslanjaš i da razmišljaš i odbrani, ali i zapravo da završim u jednoj strani. Da. Čekaj da zapišem. Ono što hoću zapravo te pitam, trener koji igra napadački fudbal, koliko vremena posvećuje odbrani? Mnogo. I mislim da koliko vremena posvećuje napadu, toliko posvećuje. Mislim, posvećuje. Jer to jednostavno ne možeš da razdvojiš. Te dve stvari su nerazdvojive. Stvarno su nerazdvojive. Jer tebi, ako napadaš visoko, tebi mora igra iza lopte da bude jako dobro postavljena, koncentrisana. I zavisi od modelnih karakteristika i tvojih igrača. Jer ne mogu ja da neću da napadnem visoko, imam, sad banalizujemo stvari, imamo sporiju zadnju liniju koja stoji na centru, a ne napadamo visoko. I nemamo brzu reakciju po gubitku lopte, pa to kao da odeš na streljanje. Ali generalno to su neki detalji koje ti jednostavno treniraš i tako koncipiraš trening svoj po svojim principima i određenom afinitetu koji ti gajiš prema fudbalu. Kakav stil, kako ti vidiš fudbal, jednostavno sad prostim rečnikom ono da kažemo, i ja se slažem sa Jovanom u potpunosti. Tako da ti treniraš obe stvari na treningu, ti ne možeš da odvojiš te stvari. Sad kao ja radim napad bez protivnika, ili to su jednostavno obe stvari nerazdvojive, to ne postoji, i obrnuto, odbrana, napad. Koji princip trenutno igre ili koja ekipa ti se trenutno dopada kako igra? Ili možda reprezentacija, ako je sad smo nekako nismo daleko od svetskog prvenstva, otprilike dve nedelje su prošle od finala. Da li ima neko koji bi rekao, ja bih volio da moja ekipa igra ovako? Pa dobro, gle, sviđaju mi se dosta ekipa kako je igralo. Naravno, Francuska je igrala jako efikasan fudbal, jako onako organizovano, dobro. Naravno, okej, nije mu u finalu to donelo rezultata. Naprimer, oni su mi se svideli kako igraju. Što se tiče reprezentacije,
dosta tu, od svake reprezentacije vi možete da pokupite nešto, da u smislu da vam se nešto sviđa. Nijedna reprezentacija možda ne radi sve fenomenalno i vrhunski, ali upravo u tome je umetnost istaći i izvući maksimum iz svojih igrača i svoje ekipe, a možda prikriti neke nedostatke. I ja verujem da svi ti treneri, selektori su jako dobro sve to analizirali i postavili igru i prema tome. I naravno, pošto je u seniorskom fudbalu rezultat sve i prema protivniku. Teško pitanje sada. Nemoš teže. Iz tih prvih pet godina u Partizanu, dva igrača koja bi uzeo u svoju ekipu. Prva dva. Samo dva. Ajde, dobro, četiri. Jako teško pitanje. Stvarno jako teško pitanje. Mogu četiri domaća igrača. Možeš, četiri. Da ne budu stranci. Ajde, može. Sad još teže. Joveta. Saša Ilić. Samo iz svake linije po jednom. Mnogo teško pitanje, moj. Dobro, dva si već rekao. Dva si već rekao. Da, neka budu dva. Dragan Ćirić. Ćirić, dobro. Dragan Ćirić i... Eto, neka bude Bata. Bata. E sad, ako je to neka osnova, u Anderlektu si imao mnogo zvučne saigrače. Pa jednog dvojicu. Dobro, imao si jednog dvojicu. Jedan je Matija Suarez, a drugi je Lukaku. Da. Možemo i trećeg da dodam. Izvoli. Lukas Biglije. Dobar igrač. Argentinski futbaler. U stvari i Matija Suarez je isto argentinski futbaler. Matija Suarez smo već pominjali, i to kada je bio Sale Janković ovde. On je uticao da on dođe. Možeš li nešto da mi kažeš o toj trojici igrača? Pa, Lukaku je došao, tvoja on poslednja... Je mlad, da, on je bio mlad, poslednje dve godine. Bio je on godinu i po sa nama. Što se tiče Suareza, taj dečko da nije imao tolike povrede kakve je imao, mislim da bi napravio ozbiljnu karijeru. Tu promenu pravca i tu kreaciju ja baš nisam video dugo. Baš mi je žao što imao te probleme zdravstvene. On se vratio, naravno, nije napravio u Evropi karijeru kakvu zaslužuje. Naravno, sad igra za River Platu u Argentini i osvojili su, kako to kod njih ide, Copa America ili ne znam... Copa Libertadores. Copa Libertadores, da, za reprezentacije. A za reprezentaciju Copa America, da. Da. Jako, jako kvalitetan igrač. Jednostavno nepredvidiv i težak za čuvanje meni kao odbrambenom igraču. Ja ne bih voleo da igram non stop protiv takvih igrača. Što se tiče Lukakua, on je ovakav bio sličan i sa 16 godina. On je bio prvi strelac lige sa 16 godina. Njemu su i roditelji nenormalno veliki. Ja mislim da mu je brat najmanji, po veličini, Jordan Lukaku, koji je igrao za Lazio jedno vreme. Snažan, iako je mlad tada bio,
jako fokusiran, jako posvećen, dobar mentalitet, zdravo razmišljanje i jednostavno to ga je i dovelo na nivo na kojem je sada. Mm-hmm. I što se tiče Lukasa Biglije, on je bio onako komandant u veznom redu, veoma inteligentan igrač, svestan svojih mogućnosti, jako bitan igrač za bilo koju ekipu, zato što je odgovoran, prepoznaje situacije, naravno fudbalski, tehničko, taktički obučen i jednostavno da nije tako ne bi igrao za Lazio, za Milan. Tih godina, znači to je 2008. 2009. Je li tako, jesam u pravu? 2008. do 2011. sam. Ti si tih godina i odigrao 3 utakmice za reprezentaciju. I jedna od tih utakmica je utakmica u kojoj si igrao 90 minuta s Nemanjom Vidićem. Da. Ivica Dragutinović i isto još jedan, Toni Rukavina. I Bane igrao na toj utakmici. Kaži mi tvoj utisci. Gle, ja sam debitovao za reprezentaciju 2005. godine. Tad je bila Srbija, Crna Gora, Ilija Petković je bio selektor, Dragan Stojković je bio predsednik Fudbalskog saveza i mi smo igrali u Kanadi smo igrali prijateljsku utakmicu sa Italijom, koja je sledeće godine osvojila svetsko prvenstvo. Ta je utakmica 1-1. 1-1 smo igrali sa Italijom. Ja sam odigrao 90 minuta. Tada sam, ja sam možda, bilo je priče da ću da idem na svetsko prvenstvo, ali sam doživio tu povredu da se ne vraćam sada i propustio sam to. I nisam igrao jedno vreme za reprezentaciju, imao sam tešku povredu, posle toga sam igrao još uvek za mladu reprezentaciju. I Miroslav Đukić je bio trener Partizana i postao je selektor reprezentacije. Ja sam bio kući na odmoru, završili smo prvenstvo, bila je pauza. I mene je tada Bole iz Saveza pozvao kao Erna, kao dobrodošao nazad, kao u reprezentaciju. I rekao, daj bre, Bole, pusti me, šta ti je, čoveče, znaš, nemoj da me tu sad. Ne, stvarno, kao šta su tad i tad okupljanje. I ja se sećam, tad Đuku i mene su razapinjali. Mediji po kako ja, otkud ja, u reprezentaciji. Mislim, ja sam bio iznenađen. Igrali smo mi dobro, baš ta ekipa koja je bila izbačena iz Evrope. I onda smo igrali protiv Makedonije. U Makedoniji smo igrali utakmicu. I sećam se da me stavio da igram od početka. Bane Ivanović, ja, Vidić i Ivica Dragutinović. I mi smo odigrali super utakmicu, svi zajedno. Najveći utisak mi je bio da je bio neki duel sa napadačem Makedonije u mom tom prostoru i odjednom se pojavljuje Vidić i skače i raznosi nas sve, mene ono kopačkom, bukvalno ovde ostavi mi je trag od krampona posle utakmice, jednostavno veliki, veliki profesionalac i stvarno mi je mnogo pomogao u toj utakmici. Sjajna reprezentacija, mogu ti reći, i napred Anko Lazović, Žigić, jako, jako dobra, kvalitetna reprezentacija. Meni je bila uvek čast, ja sam trčeći išao da igram za reprezentaciju i za mladu i za naravno, za da ne pričam. Tako da, ja, Nemanja Vidić,
je igrao, igrao pored mene, to jest ja pored njega. Ali nisam ja sad to, nisam bio, koncentrisan sam bio na utakmicu da što bolje odigram, da i mislim da sam odigrao dobru utakmicu posle toga, bili su neki onako naslovi malo pozitivniji. Tri utakmice ukupno za reprezentaciju, tako? Tako je, da. Jedna za Srbiju i Crnu Goru i dve za Srbiju. A u tom periodu, između 2005. i 2008. dva puta si igrao na prvenstvu Evrope za mlade. Da. To je 2006. čuvena Portugal, ili Portugalija, kako sada kažu lektori, i 2007. Holandija. Tako je. 2006. Okuka trener. Jeste. 2007. Miroslav Đukić, ali tako je? E, sad mi reci, to su čudesne, dakle, te utakmice su stvarno ostale nezaboravne. I meni, ali pretpostavljam i tebi. Da. Možeš li se setiti tih mečeva i 2006. i 2007. Kako ne, mi smo 2006. bili smo sa Nemačkom u grupi, Portugal i Francuska. Da. Jedna je veoma lagana grupa. Da. Portugal je domaćin još. Da, Portugal domaćin. Nemačka, i to je naša reprezentacija, ozbiljna reprezentacija. Tad smo Hrvatsku pobedili, kvalifikovali se u baražu. Španiju smo u kvalifikacijama pobedili u Novom Sadu 1-0. Jako kvalitetna reprezentacija. Prva utakmica smo izgubili od Nemačke. 1-0 nešto, bez veze, ja mislim da je Kisling dao gol, ne mogu sad tačno se setim. Druga utakmica, Portugal. Pobeđujemo, mislim, 2-0 ili 2-1, slagaću te, Kvarežma im je bio najveća zvezda tada. I poslednju igramo protiv Francuske i trebamo pobeda. Naravno, Francuzi nas, bili su jako bolji od nas, mi smo izgubili 2-0 otprilike. I Portugal, Nemačka su još uvek igrali. I nama je odgovarao da ne pobedi Nemačka. Ne, odgovaralo je samo da pobedi Nemačka jedan gol razlike. Ne, Portugal da pobedi jedan gol razlike. Portugal da ne pobedi Nemačka, zato jer oni bi imali posle 6 bodova i u tom nekom krugu od 3 ekipe mi bi naravno ispali. I sećam se, mi spuštamo se dole, igrali smo na Braginom stadionu i sad onaj lift dole se spušta, idemo u slačionice i odjednom neko, mi pokisli svi, i odjednom dotrčava Okuka i viče, urla se, Mutinjo, Mutinjo, Mutinjo postigao gol, mi prolazimo dalje, niko, svi gledamo, niko ne razmišlja o prolasku, bukvalno, posle dok smo mi shvatili, posle je bilo jako zanimljivo, ispadnemo na penale od Ukrajine, koju smo demolirali praktično celu utakmicu. I ispali smo, nažalost, na penale u polufinalu. Onda 2007. godine, smena generacija, nova ekipa. U grupi smo bili sa Engleskom, Italijom i Češkom. Isto jedna lakša grupa malo. Češku smo pobedili. To, ja mislim, u zadnjem minutu smo postigli gol za 2-1 ili 1-0. Slagaću te, nešto knap bilo. 1-0 smo pobedili Italiju i prošli smo već dalje. Posle smo igrali sa Engleskom, tu je bilo čudnih scena. Ali tu je Đukić odlučio da izvede potpuno promenjenu ekipu. Da, pošto smo već prošli. Tu je pao, tu sam dali gol kad je pao Bobi Rajković. Jeste, ostao je da leži u 16 metara. Mi smo svi izašli,
I naravno Englezi kao Englezi nisu bili nešto fair play, nisu izbacili loptu van terena, nego su odigrali, naravno nema ofsajda. Tu je bila onako na ivici ozbiljnog incidenta. Posle toga smo igrali sa Belgijom. Belgiju smo izbacili i ne mogu se sjetiti da li je bila još neka utakmica. Mislim da nije. I posle toga je finale bilo koje se malo neslavno se završilo po nas. Izgubili smo tu utakmicu, ali opet veliki, veliki uspeh za tu mladu reprezentaciju. Završiti drugi u Evropi nije mala stvar. To je, kako se zove, teo sam da kažem, to je ekipa Kolarov, tako Dejan je. Milovanović, Bani Ivanović, Boško Janković, Basta, Mrđa bio u toj ekipi? Bio je Mrđa, Stefan Babović, Lola Smiljanić, ozbiljan Duško tim. Tošić, stvarno, stvarno kvalitetna ekipa. Jel ta generacija švedska, jeste vi? Jeste, da. Antoni, to smo pričali. Toni Rukavina. Da, to smo pričali. Švedska. Sad, reci mi, kada odlaziš, vraćaš se posle Anderlekta u Partizan godinu dana. Da. I onda jedan neobičan tok karijere, znači potpuno neočekivano. Tako je. Ukrajina, je li tako? Ukrajina, da. Šta se tu desilo? Šta je s tim klubom sada? Ne, taj klub je... Kako si otišao u Ukrajinu? Pa tako što sam bio bez kluba 6 mjeseci. 6 mjeseci sam bio bez kluba. Kako je moguće to da se dogodi igraču? Pa znaš kako, mi smo igrali, tad je Sale Stanović bio trener, ispali smo iz Evrope, nismo igrali Evropu, osvojili smo titulu, Avram Grant je došao posle njega. I ja nisam produžio ugovor ovde u Partizanu, naravno ne mojom željom. I jako, jako čudan splet okolnosti, jako čudne moje odluke. Jesi ti imao neku ponudu pa si odbijao? Ja sam imao, igraš za Partizan, osvojio si titulu, igraš celu sezonu, igraš dobro. I generalno, mnogo, mnogo loših odluka donešenih sa moje strane. I jednostavno sam se našao u toj situaciji da... Da se sećaš koje si ponude imao? Imao sam isto iz Ukrajine, samo mnogo boljih klubova. Imao sam da se vratim u Belgiju. Ja sam čekao, iskreno ti kažem, Turska, koja mi je bila finansijski najprimamljivija. I to je sve bilo gotovo. To je bilo praktično, ja treba sutra da putujem. To se sve dešava pred kraj prelaznog roka. Ali opet ti, ja, sad kad vratim film, verovatno bi totalno druge odluke doneo nego tada, ali praktično to je sve bilo gotovo, ja sam trebao da otputujem tamo, predlog ugovora, sve karta kupljena, i to odjedno mrte. Propadne, informacije koje sam ja dobio tada, da je neko odavde to sve stopirao, da nije ni bitno, i ja se nađem bez kluba. E onda za odbranbenog igrača, to je sve malo teže. Ja nisam na polu sezoni hteo da idem, imao sam neku ponudu iz Kine, ja nisam hteo da idem, hteo sam da završim sezonu do kraja, da uzmem trofej, jer smo bili dobri, stvarno smo igrali dobro. I ja sam se našao u totalno novoj situaciji. Jednostavno, mnogo, i to ne bi poželeo ni jednom igraču, stvarno ne bi poželeo, ja ne znam. Ja sam se trudio da i
stalno sam razmišljao pozitivno da, da će sve to da prođe, da će... I, i prošlo je na kraju, ali jako, jako težak, težak period, ovaj, jer ono što ti voliš najviše na svetu da radiš, nisi u stanju zbog svojih nekih odluka pogrešnih, nisi u stanju da radiš. To je da, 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 da treniraš i, i da igraš. I trenirao sam ja, i trenirao sam i sa Partizanom, i sve to stoji, i sa Bežanijom sam trenirao, i sa Radom sam trenirao, ovaj, kako se zove. U tom periodu čak sam sa Radom išao na pripreme u Tursku. Ovaj, Ranko Stojić mi je omogućio i Marko Nikolić kao trener. Ovaj, su mi omogućili, tad, ono, zbog toga sam im neizmerno zahvalan. Išao sam na pripreme, odradio pripreme i, i onda sa tih priprema sam, sam otišao u, u Ukrajinu. Ja sam imao neku ponudu u jesenjem delu Metalurg Donjeck, ali se to nije nešto desilo. Ovaj, i onda sam otišao u taj klub u Ukrajini koji je ono, mali klub. Meni bilo super tamo jer sam ja hteo samo da igram, bila je dobra liga. Dobar se fudbal igrao, ovaj, bilo je dosta stranaca, dosta dobrih ekipa tada je i, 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 i naš kondicioni trener, magistar, mag, doktor Andreja Milutinović bio u, u Metalistu iz Harkiva i, i Marko Dević. Bila ovaj, ozbiljna liga. Ozbiljna liga je bila. Tad igrao Miloš Ninković za Dinamo Kijev u tom trenutku ili je... Mislim da nije. Mislim da nije igrao, onda je on otišao. A su igrali ozbiljni igrači. Da, to je bilo ozbiljno baš liga. Ozbiljni, ozbiljni igrači su igrali po mnogo ozbiljno. Tad je počeo se diže i Šahtjor i Dinamo Kijev, to je bilo... Da. Znači, Šahtjor nije bio tada dominantan toliko kao... Ma bilo, bilo je 5-6 konkurentnih ekipa za, za osvajanje titula. Ovaj... Tako da, bio... Mnogo igrača je bilo. Da ne nabrajam. Brazilce su dovodili, tad su počeli tako, dovode Brazilce tako. Koji su posle toga i po Evropi završavali, da. Fred, Douglas Costa, ne znam, onaj, Luis Adriano, da ne zaboravim neko. Da, da. I posle toga sledeći klub je Wolfsberger. Tako Wolfsberger je. Je možda klub koji je ostavio najveći trag u tvojoj karijeri, iako si ti za nas sinonim za Partizan. Da. Ali 8 godina. Da, 8 sam igrao tamo. 8 godina u Wolfsbergeru. Da. Utakmice, Evropa Liga, Roma, Borussia Mönchengladbach, gomila nekih dobrih mečeva. Izvini, jesi prvi gol u karijeri u sredinskoj konkurenciji postigao u Belgiji? Nisam. Ne. Nego? Ne, ovde kod nas. Kome si dao? Ja sam dao gol na debiju u prvenstvu svom protiv Napretka iz Kruševca, još to, ja mislim, se niko ne seća, ali ja se sećam, naravno. Pošto sam toliko golova dao u karijeri, da nemoguće je ne sećati se. Debitovao sam u kupu u Ivanjici, sledeća utakmica je bila u Kruševcu i tada sam ovaj, postigao svoj gol. Dao sam ja 3 gola u Partizanu. 3 gola? 3 gola, da. Jedan je od toga Džoniju Damjancu ovaj, protiv OFK-a Beograda na INA i jedan u Čačku. Au. Da. I u Belgiji jedan? U Belgiji sam dao jedan u kupu. I u, u Austriji sam dao 3. 3 ili 4, možda čak i 4. Ja bih rekao. Ali dobro. Dobro. Da. Međutim, u Wolfsbergeru si, između ostalog, imao i značajan broj crvenih kartona. Gde nisam? Zašto? Gde nisam? Pa sad. Sad, pitaš me odbrambeni igrač kako dobio crveni karton. Imao sam ja i ovde nekih radova i, i u Anderlehtu i... Ne znam, znaš ono, sada me pitaš zašto, ne mogu da ti objasnim, ali ja ono, hoću da, da, da te pobedim, da te, znaš ono, iz te neke prevelike želje, strasti, nekad se, se izgubi kontrola, ali ja ne znam, znaš kako, ranije su to bili, kad, dok sam bio mlađi, to su možda nekad bili i glupi ovaj, potezi, a... Tad u Wolfsbergu to je ili je bilo ovaj
slučajno. I, pa ono, drugi žuti karton ili tako nešto, ili je bilo neophodno. Ovaj, nisam sad da sam, sam pravio ono nepromišljene neke poteze, što sam bio stariji, ovaj, iskusniji, ali ne bih ja, ne znam, rekao da sam mnogo više imao... Pa imao si više crvenih kartona nego golova što si dao. Dobro, za 8 godina i nije to toliko čudno, ajde, okej. Znam da sam imao dosta žutih kartona. Da sam imao dosta žutih kartona, ali sudije u Austriji nisu dobri. Da. E, slušaj, uvek je neko drugi kriv. Da. Mislim, to se podrazumeva. Imao sam te neke, ali gle, to je jedna stvar koja te obeleži kroz karijeru. Stvarno, majke mi, ja na primjer ovde u Srbiji sam dobio možda 2 crvena kartona, jesu bila oba na derbijima, ali to je bilo, vrate, samo, evo ga ovaj dobija crvene kartone, ovaj dobija crvene kartone. A onaj Sergio Ramos dobije 62 crvena kartona u Real Madridu na svakoj utakmici i on je najbolji odbrambeni igrač na svetu. Mislim, ne govorim ja ništa, sve to ima svoje, znaš, ali to te obeleži na neki način, stvarno. To sam ja osetio na svojoj koži. Da, razumem. E sad, možeš li da mi ispričaš tvoj odnos pred kraj karijere sa trenerom koji ti, kad si se naljutio na trenera? Da. Pa, znaš kako, ja sam znao da će jednog trenutka doći taj trenutak, šalim se, taj momenat će doći kada ću ja, neću biti u prvom planu i taj kraj igračke karijere se bliži. Ja sam toga bio svestan. Ja nisam neko ko kao igrač ko pravi probleme. Prvenstveno sebi, posle toga ekipi i na kraju treneru. Ja sam i u Anderlehtu bio u situacijama u kojima sam stvarno mogao da pravim probleme, ozbiljne probleme. I da se svađam, i da se tučem, i tako dalje, fizički obračunavam. Ali ja to nisam radio prvenstveno zbog sebe, zato što je pre nas bilo mnogo igrača s ovih prostora u Anderlehtu, pa ih jedno vreme nije bilo, zbog tako nekih stvari, koliko sam ja čuo. I od strane nekih trenera koji su mi bili u Anderlechtu, kao ja sam se iznenadio da je došao neko sa ovih prostora. I druga stvar, ja nisam hteo da pravim probleme, da ne bi zatvarao vrata nekim igračima koji dolaze posle mene, a bilo ih. Što se tiče mog odnosa prema treningu, prema ljudima u klubu, prema saigračima u Anderlechtu, niko ne može da kaže ništa loše. Tako je bilo i pre toga u Partizanu, tako je bilo i nakon toga u Ukrajini i posle toga u Austriji. Što se tiče trenera koji ne mogu kažem da mi on završio karijeru, ali dobio sam manje prilika da igram. Kažem ti, bio sam svestan da će to u nekom momentu doći. Ali šta ti je smetalo? Da li ti je smetalo? Smetalo mi je odnos. Odnos koji nije bio iskren. Jer tu poslednju godinu pred početak ja obavljam razgovor sa njim u kom mi on kaže trebaš mi, budi fit, računam ozbiljno na tebe, ti si mi tu, pogotovo što je taj jedan odbrambeni igrač koji je igrao sa mnom u paru otišao u inostranstvo. Jednostavno, to je bila praktično, ne mogu kažem, nova odbrana, ali dosta promenjena.
I ništa, ja odradim cele pripreme, sve super, igram, treniram, dajem sve od sebe, kao i uvek. Naravno, 7 dana pred početak prvenstva dolazi novi igrač iz inostranstva, sa kojim sam ja super drugar. I ja u tom momentu igrače, saigrače nisam doživljavao kao konkurenciju, jer ja imam 37 godina u tom momentu. Počinje prvenstvo, prva utakmica Red Bull Salzburg kod kuće, ja sam na klupi, igra taj, da ga ne imenujem, 20. minut, on dobija crveni karton, ja moram da uđem. Samim tim ti ne činiš uslugu ni meni, ni tom dečku koji je došao, da ne govorim sad iz daleke zemlje, a ni sebi kao treneru. Ni ekipi što se tiče rezultata, mi moramo da igramo 70 minuta sa igračem manje protiv najbolje ekipe u Austriji. To. Onda je bilo niz sitnih nekih situacija koje se meni nisu svidele. Na kraju, opet nisam hteo da pravim probleme, opet Salzburg je u pitanju, samo na strani, pošto je dozvoljeno u Austriji da u protokolu bude 6 stranaca, a mi ih imamo 8. I sada treniramo sve vreme, završavamo trening i trebamo da putujemo za Salzburg. I završava se trening, spremamo se, tuširamo se, trener mene zove na razgovor i kao, Nemanja, kao, znaš da imamo 8 stranaca, može samo 6, kao, a hoću kao da imam ovog igrača na klupi, pritom taj igrač nije trenirao 3 meseca, trenirao je 7 dana sa nama, jer je bio povređen. Kao, hoću njega da imam na klupi, kao, znaš, kao ne ideš sa nama. To traje, otprilike, on ima svoje izlaganje 2 minuta. Ja sam ga gledao ovako, sećam se, imao sam šuškavac neki posle treninga. Ja ovako otkopčavam šuškavac, i on me gleda, ja ništa nisam progovorio, samo sam ustao i izašao iz te njegove slačionice i imali smo spremljene one sanduke, metalne za put. Ja sam znao da on ide iza mene i ne znam kako sam se iskontrolisao, ali ja sam pobacao sve one sanduke da on vidi moju reakciju. Zato što morao sam tada da izađem momentalno, da ne bi došlo do nekog incidenta između mene i njega, jer opet ja sam dugo pre njega došao u taj klub i nisam želeo da zbog toga, zbog te situacije poništim sve ono dobro što sam uradio za taj klub i to vreme koje sam proveo da zbog njega, zbog te osobe. Posle toga on imao opet dobar odnos sa mnom. To je isto jedna stvar koja me čudila. Kad smo imali dobre rezultate, on je bio onako malo distanciran od svih i tako dalje. Čim su bili malo lošiji rezultati, on je dolazio prvenstveno kod mene, ne da sad ja nešto sebi dajem na važnosti, ali je dolazio i tražio neku kao potvrdu, kao trebao sam ovo ili ono, znaš, kao šta ti misliš. Gledam, čoveče, ne stavljaš me da igram, okej, to smo rešili, zoveš me da me pitaš kakva je atmosfera u slačionici i to je okej. Sad ja trebam da ti potvrđujem da si ti dobro odlučio ili nisi dobro odlučio, ti si trener. I tako niz nekih, ne mogu da ti kažem, znaš, jednostavno, rezultati te sezone su bili super.
Mi smo igrali Ligu Evrope, bili u grupi sa Feyenoordom, Dinamom iz Zagreba, CSKA iz Moskve, prošli smo grupu, ispali smo posle toga od Tottenhema. I rezultatski sezona jako uspešna za takav klub. Ali, znaš kada atmosfera u slačionici nije pratila te rezultate i on je došao posle u sukob sa nekim starijim igračima tu iz kluba koji su igrali konstantno i jednostavno otišao. Kratko, neću te još dugo zadržavati. Kakav je Dejan Jovelić igrač? Za tako mladog igrača ja sam bio iznenađen kakav je to mentalitet, posvećenost, profesionalizam, fokus. Ja to nisam vidio u životu. Stvarno, za tako mladog. I to treba da bude primer svim mladim igračima koji su sada ovde u Srbiji. Neka dođu do njegovog broja telefona ili do kontakta ljudima bliskim njemu i neka porazgovaraju malo, jer taj fokus, ta posvećenost, to je ono, samo jedan cilj i to je to. Naravno, on ima mnogo mesta za napredak u svojoj samoj igri. Igrački doprinosi neverovatno, pogotovo evo vidimo statistiku sada, broj odigranih minuta i postignutih golova, mislim da je na svetu top 3 ili 5 možda. Udarac glavom kao nogom u 16 metara, kobra, veoma prisutan, koristi svaki momenat, svaki mnogo sekund. Inteligentan i vredan. Tako je, vredan igrač. Pitam te zato što ste igrali posavetovali su se sa tobom i ljudi oko njega i on se savetovao sa tobom da li dođe u Wolfsberger na pozajmicu. On prvo nije hteo, koliko se ja sećam, nešto jest, nije bio oduševljen idejom. Pa dobro, znaš šta, ideš iz Eintrachta, iz Frankfurta, lapsus. I treba da dođeš u Wolfsberg. Ja sam savjetovao da dođe zato što će igrati, a njemu su u tom momentu trebale igre. Da, razumem. I tako za napadače, jako dobra liga, otvorena liga, igra se fudbal da svako pobedi. I samim tim on može da profitira kao što jeste, kao što je doveo svoju karijeru opet na viši nivo i opet je došao u žižu javnosti i imao je da bira gde će da ide. Mislim da je jako uspešno igrao tamo, postigao je preko 20 golova, što nije lako u ekipi kao što je Wolfsberg. I mislim da je jako dobro iskoristio vreme provedeno tamo. Dva pitanja. Prvo pitanje, koliko ti je pomogla supruga u tim teškim trenucima u gradu koji je mali, koji je provincija, iako je Austrija zaista stvarno divna zemlja, sređena zemlja i stvarno je fenomenalna i nekoliko gradova sam bio, nisam bio u Wolfsbergu, da vam kažem, gledalci, nisam stigao da odem. To se zahvali kolegi. Kome da se zahvalim? Da. Odeš u Italiju. Koji ide preko Švedske za Beograd. Preko da. Iz Austrije. Da. Odeš u Italiju na kafu, to je ono što smo pričali, tu su ti blizu neka mesta. Dobro je pozicioniran grad. Ali koliko ti je značila Barbara u tim trenucima kao neka stabilnost, kao osoba s kojom možda porazgovaraš, koja je nekako mirna, deluje bar tako mirno, staloženo. Koliko ti znači neko da tako imaš, kaže ti, vi ste tamo jedno na drugo bili usmereni, nemaš ti sad kao ne znam koliko prijatelja i porodicu i ne znam drugare, pa sedneš pa popričaš i tako dalje. Znaš kako, ja sam, Barbara i ja smo zajedno baš dugo.
Ovaj, 11 godina smo 12 u braku. Pre toga smo se zabavljali. Ja kad sam otišao u Anderlecht, to je jako zanimljiva priča. Ovaj, ona je upisala institut za umetnost u Los Angelesu. Mm-hmm. Što je ona ovde išla u britansku školu i upisala je u Americi taj fakultet. A ja sam potpisao za Anderlecht. I mi smo imali neki dogovor kao ajde idem ja s tobom u Brisel, pa ću ja odande da ona je sve našla i stan tamo i bukvalno je smeštaj organizovala i sve je bilo ka tome usmereno, ali nije otišla. Ali si ostavio utisak. Nije otišla, ovaj, sad da li je to dobro za nju ili ne, ne znam. Ovaj, ne. Možda ona ima neku svoju ovaj, priču. I mi smo praktično non-stop bili okrenuti jedno ka drugom i Barbara je super u smislu realno sagledava stvari. Ovaj, i kada je kritika, vreme za kritiku, ona je kritičar. Kada je vreme za podršku, ona je podrška. Savet, jako dobar, promišljen i mnogo mi je značila ovaj, kroz ceo tok karijere i jednostavno naš put nekako, ovaj, razvojni put kao ljudi je bio sličan, jer smo mi rasli zajedno. Ono, mislim, ja sam nju upoznao kad je imala 18 godina, ovaj, i ceo taj put smo rasli zajedno i nekako ona je mnogo doprinela isto mom razvoju, verovatno i ja njenom i cele te situacije u kojima se ona našla kao jako mlada, mislim da uopšte nisu lake. Ovaj, ja mogu samo da je budem ono, zahvalan i ovaj, ceo život i sad je non stop sa mnom tamo, svi smo zajedno na okupu i ona podnosi veliku žrtvu. Ovaj, kao što si rekao, to je malo mesto, osuđeni smo jedno na drugo, ja imam ipak trening, ona okay, vodi računa o porodici, ovaj, to je 24 sata posao, to možda niko ne vidi i niko ne kaže, biti majka, šta, kao ne radiš ništa. To je možda i najteži posao. Da sad majka ne i širimo supruga, temu, da ne širimo temu, supruga, da. Sportiste, nije uopšte lako. Ali ti eto to pokušavaš neki put, ajmo izlet malo Milano, pa, ajmo pokušavam, malo da. Beč, ono, šalim da. Se ja sad malo. Pa ne, stvarno, da. Stvarno mi, ono, ali... ja, mi koristimo. Koristimo svaki tako slobodan dan da odemo ili Beč, volimo Grac, na primjer. Grac nam je, ono, blizu nam je i onda ovaj, volimo da odemo Italija, idemo često u Istru, na primjer, isto nam je blizu. Ovaj, kad god imamo slobodno, koristimo. I to je to. Mudar si ti kad si je zaprosio na Capri. Pa šta ću, gledaj, znači. Pazi, gde ću da te odvede devojku na Capri, hoćeš se udar za mene, ne šta ću. Gle, plan, moja ideja, ja sam ono, pošto smo mi bili 3 godine zajedno, živeli bukvalno zajedno, ovaj, i moja ideja je prvo bila da odemo Monte Carlo i Nica i taj deo Monako. I bila je pauza za reprezentaciju u septembru. Ja sam to hteo sad sve to, a meni kolega, moj kolega, dobar mi je drugar, ovaj, i dalje smo dobri drugari, igrali smo zajedno u Anderlechtu, on je iz Amerike, igra sa Dekijem sada, Saša Klještan. Aha. Ovaj, dođe i kaže mi, idem u Eden Rock, ja mislim da je Monte Carlo, idem da zaprosim devojku. Ja kažem, da li je moguće? da li je moguće? Pa što mi to radiš? Ovaj,
kao što? Pa ja rekao, pa ja sve organizovao to. I on se malo tu onako smorio, ja rekao, daj šta ti je, bre, naći ću ja drugu opciju. Ja ne odem tada, nego organizujem za sledeću oktobarsku pauzu. Isto razbio sam glavu gde da idem sad ono malo romantično ono i padne mi na pamet Capri. Ali pošto je moja Barbara onako ona je detektiv u smislu ne zato što želi, nego jednostavno tako. Namestio se stvari i ona vrate bi ti sve otkrila. Sad ono prodire u dušu, znaš ono. Pogledom. Ja sam organizovao kumove moje, došli su kod nas u Brisel, ja sam kupio prsten da ona ne zna, dao sam kumu koji je, ne znam, išao preko mađarske granice. Ova priča, da. Ali to je logičan put, njegovo nelogično. Krijumčario je taj prsten i sve to. I kao, idemo vikend, 2-3 dana idemo na Capri, da iskoristimo šta nikad nismo bili. Ja sam organizovao naše kumove da dođu iz Beograda. Hotel njima na vezi ceo dan da se ne sretnemo, pošto Capri nije baš onako veliki površinom. Mi idemo levo, vi desno, znaš, Što je najgore, ona je sumnjala nešto. I ona je rovarila po mojim stvarima. Tražila je, znaš, ali ja sam to znajući sakrio. I onda smo otišli uveče na neku večeru, a moji kumovi su sve snimali kamerom. I onda, naravno, taj čin, bili su tu neki Amerikanci okolo, kao, znaš, posle kumovi se pojavljaju, ona bila malo iznenađena, ali sve onako prošlo baš lepo. I smo to organizovali i posle toga sve istorije. Posle toga Wolfsburg je... to Ukrajina. Da je znala, Ukrajina. Prvo Ukrajina. Da. Pa kao provincija u Austriji, da. Kao ljubav. Pa gle, ona je bila na relaciji. Da. Nije stalno boravila, ni Ukrajina je bila jedna. Kao, moram hitno za Los Angeles. Da. Razmišljam kao, da li... Gle, ja isto kad sam došao u Wolfsburg, sreća, došao sam noću, znaš. Noću sam došao i smestili su me prvo u Klagenfurt. Spavao sam u Klagenfurtu, znaš. I kao idem ujutru da potpišem ugovor. Mudri oni. I sad idemo, vozim se, pola sata se vozim. Jer kao, gde je ovo, šta je ovo, znaš. I kao, evo tu, kao. Ja rekao, šta ću? A ja vozim iz Ukrajine. Ja raskinu ugovor u Ukrajini, vozim iz Ukrajine, vozim za Austriju, za Wolfsburg, za Klagenfurt. Preko Mađarske. Dobro, ja sam bio na granici sa Mađarskom u Ukrajini. Tamo. I bilo je zanimljivo. I ostade ti tu? Pa došao sam da odigram godinu dana, čisto da ne gubim ritam i... I eto. Prošlo. Ja sam otišao jednom iz Wolfsburga, prvi ugovor moj koji se završio dvugodišnji. Otišao sam, potpisao sam za predugovor za jednu rusku ekipu, ali onda taj agent Rus koji me vodio tamo je napravio probleme i onda su nas oterali zajedno. I onda sam se vratio u Wolfsburg i ostao sam još... A šta još, evo i dalje si. Još par godina. I dalje si tu. Ne, dobro je, okej, zahvala se. Ništa, hvala ti mnogo na razgovoru. Želim ti mnogo uspeha u trenerskoj karijeri. Hvala. Eto, ne znam šta, znaš iskreno da ti želim to sve najbolje i... uspeh srpskih trenera i srpskih ljudi je i naš uspeh i da nije tako, ne bi mi sad ni razgovarali realno. Tako je. Tako da, eto, mnogo sreće ti želim. Eto, na vezi smo. Ima dva klinca, strašno. Samo ti kaži. Završit ću. Da, znači,
Trener ih ne voli, ono, a šta radnici. Šta znaju treneri? Da, da treneri. Da. Hvala ti mnogo, mnogo sreće. Mnogo hvala sreće. Tebi, Aco, hvala na pozivu. Ja vama želim puno uspeha u ovome što radite. Ovaj, jako mi se sviđa vaš koncept da i fudbal je dobio ovako jednu priču, jednu emisiju. Želim vam sve najbolje i da rastete hvala iz mnogo. Godine u godinu i pa da se sretnemo opet, da. Još uspešniji svi da, zajedno. Da, ja, to bi bilo mnogo lepo. To bi bilo mnogo lepo. Hvala ti mnogo. Hvala tebi. Hvala Merkur X Tipu, hvala na svemu, hvala Gigatronu, hvala i dalje Vernjanu na kafi, hvala i dalje smo u tržnom centru Rajićeva. Eto, toliko za ovo izdanje. Pozdrav do neke sledeće prilike. Ako možete, zapratite kanal. Počeli smo sa nekim drugim stvarima, sa nekim zanimljivostima, informacijama i iz tog razloga žurim da završim što pre. Ima neki sastančić, možda će biti nekih novih stvari koje ćemo raditi. Eto, hvala mnogo, pozdravljam vas.